Božić na Bajnji večer. Granula od drveta hrasta. To je da odeseš u kuću kad je Božić. Materice, očevi i detinci su ko praznici pre Božića. Se rodi. Bio jednom jedan lav, kakav lav, strašan lav. Narogušeni ljuca. Strašno, strašno. Ne pitajte šta je jeo. Šta je jeo, šta je teo? Tranvajcer. I oblaka jedan deo. Strašno, strašno. Išao je na 3 noge. Gledao je na 3 oka. Slušao na 3 uva. Strašno, strašno. Zubi oštri pogled za on za milost nije znao. Strašno, strašno. Dok ga brana Jednog dana Nije gumom Izbrisao.